Ćao, papice. Krenuli su baba i deda iz Kine. Da, Ivica mi je rekao da ličim kao one male kineskinje male. Tamo smo te sad isfejtovali u videu. Da te svi otprati, da te svi prijave i da te blokiraju profil. Mislim da da. Zauvek lepe i besne. Mogu da napravim bez korisnih investicija u životu. Ali dobro, pa će još da ti spane. Ti si moja najveća. Mami, maga čas! Najskuplja investicija. Maga čas! Koštaš sam se života. Živa sam. Svega. A dobro, brate, nisam te puno živaca koštao, zar ne? Malo puta, ali puno živaca. Par puta, dva, tri puta, puno živaca. To je to, van toga sve super. Ovo već počinje da mi liči na onaj film od Pamele Andersa. Sa onim njihovim snimcima. I moja draga se oglasila da samo ona snima, a ne ja. Da što sam ja rekao, ja sam uspio, ti se brineš u te druge stvari. Znači, stigli smo i svima bih toplo preporučio da nikada ne lete sa vizerom. Nikada, jer ima puno dece, ceo vrtić. Mnogo dece, mnogo dece. Da. Šta je bre ovo sad? Ljudi, stigli smo u Abu Dhabi. Abu Dhabi. Da, znači to da vam ponovim, znači Wizz je najgora kompanija sa kojom možete ikada da letite. Bolje uzmite biciklo i sa Bajsom, brate, dođite do Dubaja, znači manite se Wizz Aira, znači to su bile muke u mene. Pitam 2.7, da čak su nas izašli 40 eura. I evo nas napokon u taksiju, idemo da spavamo. Ovaj vlog snimamo sa tri različita telefona. Da, ljudi, znači, mnogo mi je žao što nemamo telefon da snimimo jučerašnji dan, kraj dana, kada su nam se isključili telefoni, zato što u Dubaju imaju posebne te utekače i mi u hotelu ih nemaju i isključili su nam se telefoni, soba nam nije odgovarala, haos, užas, katastrofa i onda smo samo legli, prespavali i sada smo se bili malo svađali sa njima da nam promene i sada smo, pošto ne želimo da gubimo dan na menjanje sobe, izašli smo i rekli smo da nam promene sobu i to je to. I odu smo u Versace. Da, idemo u Versace i da kupimo Paniju novi iPhone. I onda idemo na plažu da se kupamo, slavimo. Već si stigla da zaradiš novi telefon ovde, mala, a? Ja malo. Ja malo. Šta vi očekujete od nas, pjevačica? Evo, došli smo pomalo. Kupaćih kostima. Ljudi, imaju samo jedne kupaće gaće i to one koje ja nisam želeo i ja pomerim ovaj šac i nađem ove koje sam ja želeo. Znači, ne mogu da verujem koliko je univerzum ja. Evo, uzeli smo kupaće za njega, sad idemo za mene. Vodi tebe to, baba, da će kupati kupačke jedne. Neće oni tebe da pljačkaju. Sad ćeš ti, mačko moja. Da vrišti sa cirkonima. Uf, sad ćemo da vidimo. Vidi Snoop Dogg. To je skroz u njegovom gaslu, brate. I ovaj malo mi kreće da mi bude muka. Ovde smo odigrali našu nagradnu igru. Gde idemo sada? Idemo da kupimo Paniju telefon novi. Ajde. E, kako se osjećaš sad kad ćeš moći da mi se javljaš na mobilni? Ja.
Džani u Dubaju, brate. Ajde. Ti si Džani, ja sam njegova žena. Da, da. Put kroz pakla prolazi, kroz pepeo, put do raja prolazi kroz pakao. Možemo da se zamislimo da smo neka normalna osoba. Jo, brate, kupao bi se ovde. Tak istine. Prvo sam hteo ljubičasti, ali ljubičastog nije bilo. Misliš, hteo si baby plavi? Da, baby plavi. A šta sam rekao? Ljubičasti, nisi hteo ljubičasti. Nisam hteo ljubičasti, mnogo sam glada. Baby, I don't hear you, baby. Opet ne čuješ, i na tom telefonu ne čuješ. Ne čuješ da... Jebem li ti ja. Da li veruš da ju imaju golubove, braće? Hoću da živim ovde. Da, ja isto. Pa zašto ne živim ovde? Pa ajde. Kad mi možemo sve. Da, baci pet. Imam sve. Imam Versace. Gaće, imam novi iPhone, imam novi nos, bukvalno sve. Imam najsrećnije dečko na svijetu. Koji mi kupi sve što želim. Volim ja tebe. Pa to ti kažem, baš su čisti, brate. I na kafici sa... Kapučino. Jesu ovo? Gambori iz veštačkog mora. Da, ovde se veštačko. Najveća firmetina, bajo. Snima, mama, snima, snima, mama. Wow, kakav zoom može sa mojim novim mobitelom. Vodi tebe ženica na jedno mesto. Ja tebe u Versace, ti mene super drago. Koje je jako lepo i crveno. I mnogo će da ti se svidi. Habibi, come to the super dry. When you're sleeping, you won't feel this tight feeling. Because this tight feeling, it's the muscles start to open up. Because now... This is how I am, I'm sure. I ljudi, dobro jutro iz kreveta. Znači, došli smo iz shopping mola i došli smo u hotel. Spavali smo 15 minuta, sad se oblačimo, ja idem brzo da se tuširam i onda idemo u neki klub. I onda idemo u neki klub sa našom, to jeste sa Ivicinom drugaricom koju ću večeras da upoznam i onda idemo da vidimo kakav je provod u Dubaju. Brate, pucaju mi usta. Joj, kako sam srećan. Desi! Tačka moja, čekaj se mi. Živeli! To nam je rekla Jelena Lazarina da nikad ne smemo da pijemo. You know, da. You know what goes inside this? Red Bull. I crossed my own rules from the TLC. Ljudi, ovo su Kendall Jenner tequila. Su lepe? You are doing amazing, sweetie. I have a BBL now. Barbie face. To. Joj, kako ti je dobra kamera. Ovo je bukvalno high level mog života. Bukvalno. Ja sam žela da pijem tu tequila, ja sam žela. Jel da? I nisam imala sa kim. Jel da? Molim. E, ovo ti je pravi trenutak onda, definitivno. Upoznavanje u Dubaju. Please do it. Da, brate, baš je osjećaj Kardashiana. Top, top. It's for a vlog. We will make something, bro. When you come to Serbia, it will be a disaster. Because when people see you two together, you know. You looking like this. Yes, it will be a disaster. Everybody will ask, who are you?
Moj Ica i njegova drugarica iz srednje škole pričaju na engleskom i objašnjavaju njegovom dečku kako je neka riba umrla od energetskog pića. Njenom dečku, okej, lapsus. Pričaju kako je devojka neka umrla od energetskog pića. I sad je problem što je u ovom koktelu pet alkohola, i ja sam malo popio, pet alkohola. I sad njima predstavlja problem što je unutra Red Bull, koji jako predstavlja problem, a pet alkoholnih pića ne predstavlja problem. Nik je rekao, I will come back. Šta to znači? To znači... Vrši su posao. Ne seri, nego pitao piće, čuti. Samo znam to, znam to, ti nosiš samo kratko. Hoći da pijemo još sve pare na sto, jer mi volimo to i delimo svi, i dobro i zlo, od vikenda do vikenda. Kendall, is it you? Ivana, vidi. Kendall, is it you? Ljudi, Kendall nam je odgovorila. Ja sam ta hero boginja. Ja sam Kendall. Online je, brate. Ja sam online. So expensive. A gde ovde... Zburio se ljubavi, nemoj to da radiš, brate. A gde ovde Karleuša, brate? A gde? A čekaj, Karleuša je sad treba da nastupa ili šta? Jel sad JK ili Cobi, brate, ne kapiram. Vojaž? Gde je Spigi na Rabi? Ala sam se... Kylie Jenner, idemo! And Kylie! Ljudi, upravo sam skapirao da na 14 Pro Maxu koji sam platio Boga Oca... Wow! Nema bliz i ne možemo da se snimamo... Ali šta ćete, vidi kako svetlimo! Samo sam hteo da kažem da smo ovde upoznali još Srba i u pravu su ljudi koji kažu da je nije Budva, nego Dubaji postao kao Budva. Ljudi, ja imam tuš. Jebi, i sad ćemo Icu da prskamo. Bro, izbulje neći. Zato što je Ici da jako je toplo. Da li je le? Mater, sad ću... Ljubavi, nemoj da lupaš. Čekaj, Ivi se deši na druge naoče. Ko tebe? Naušnica. Naušnice njene su kod nje. Jel' tako? Moje naočare su kod nje. Oh my god, Ivanine naočare, to moramo... Na stolu. Da, to je... Nisu ovdje. Idemo po Ivanine naočare na stolu, ljubavi. Ajde. A gde ćeš tako u lokalu? Gde ćeš tako u lokalu? Pitanje one. Opa, još jedne. Treba da dame, si se opravdaš dečku za ovo, brate, ne. Budete, aha. Kako ćeš i da ovo da se opravdaš? E, ali pazi, sutra smo kod tebe na plaži. Jel tu, da? Tu tek ide blam zveta. Znači, dobijaš otkaz, u Dubaju ideš za kršom. Ali, okej, okay, ja ću ti ponuditi posao kod mene kao pomoćna radnica u salonu. Biće ti okej, okay. Biće ti okay. I možeš da živiš sa nama, to će ti biti još tri kao luz. To ti... Molim te! Sa Icom i još dva poglavara. I sa jednim kolutom, jako velikim. Sa dva poglavara ispred tebe. Prvi put u Dubaju smo isuli patikice. I sada hodamo po pesku, i Ica isto. Ovo verovatno neće ću u vlog, ali... Ali će ići u porno snimak.
ali mi smo kao Pamela Anderson i kako se zove na jen? Pa njen dečko. Pa njen dečko. Gde si, Daniele? Ajde. Čekaj, dođi snimiti mene. Idemo do konja jednoroga. Ajde. Mi ljudi idemo u Burger King da vidimo da li i postoji nešto vegansko u njemu. Idemo da vidimo da li radi, da li ima nešto vegansko. Give me your hand, habibi. I vegan burger. I došli smo bili u neki klub i bukvalno smo bili sami u tom klubu. Da, i tri osobe su nas pitale da li želimo da idemo sa njima kući. Da, tri prostitutke su nam se javili. Ali dobro. Jesi vidio kako oni sede same, brate? Ali brate, vidi kako im je sve zeleno. Snima, mama, snima, snima, mama. Ali ljudi, meni su usta skrovo, pisnica me dobro, skrovo. Ne može pa da... Ivice. Pa mi kaže Ivice. Mi smo u raju, jel da? Bukvalno smo u raju. Pa dobro, šta? I dalje koristim jer mi se još uvijek nisu smanjili obrazi. Maca kaže, evo urokala se ceo dan pila. Mm. Bravo, maco! Da li samo piješ ili možda i šiješ? Ljudi, imam novu torbu! Šta se desi u Dubaju, ostaje u Dubaju. Kako vam se dopada? Znam sad sve ove hate komentare za Balenciagu i užase, ali da li vam se dopada ova tašna od 1 do 10? Koji vam je broj? Uzeli smo neke prelepe kolače. Ja sam izabrao cheesecake sa borovnicom, a Ica je izabrao pistače. Da. Okej. Okay.